Retko koja osoba, posebno ženska, mi žene, može ravnodušno da prođe pored vitrine sa elegantnim nakitom i nesvakidašnjim ukrasnim predmetima. Čini se da su za stvaranje takve lepote potrebne izvanredne sposobnosti. Ali, pronalaskom epoksi smole za nakit, postupak stvaranja unikatnog nakita postaje dostupan gotovo svima. E sad, sve što treba da imate jeste ipak malo kreativnosti. Naša Nevena je otišla na jedno mesto gde se stvara kreativan nakit. Nevena, dobro jutro, pa evo da vidimo i da čujemo kako se to stvaraju unikatne ogrlice uz pomoć epoksi smole. Dobro jutro od nas. Da, u narednih nekoliko minuta čućemo kako nastaje unikatni nakit od epoksi smole i ja bih rekla svega što vam padne na pamet može da se stavi u taj nakit. Evo primjera kako leptir može da bude u nakitu. Verujem da bi se i vama dvema svidelo i da biste pa našli za koju priliku biste ovaj nakit stavili oko vrata. Ovaj nakit pravi naša sagovornica Aleksandra. Aleksandra, dobro jutro. Dobro jutro. Hajde da krenemo od početka. Kako nastaje jedna ovakva unikatna ogrlica? Preciznije, kako nastaje jedan ovakav privezak? Pa umuti se epoksidna smola, odnosno razmeri se razmera, pa se muti 5 minuta, a onda se razliva u kalupe ovako i onda se to suši nekoliko dana. I sad zavisi šta od inspiracije, nekad stavim morske zvezdice, nekada upresujem neko cveće, zavisi, evo ovde imamo primer jedne morske zvezdice u medaljonu i to će nastati jedna predivna ogrlica. To proces sušenja je nekoliko dana. Zatim se izvadi skalupa, izgleda ovako. I onda se on mora šmirglati i polirati. I onda kad se on ispolira, izgleda evo ovako kao ovaj leptir. Upravo ovaj leptir što sam ja izdvojila, da. Jedan od favorita od svega ovde. Zatim potpuna ogrlica, onda tu idu perlice. Uglavnom stavljam bisere i sedef. Mm-hmm. I onda to izgleda ovako nekako morski za letnji jedan. Tamo za predstojeći period. Za predstojeći period, tako je. I tako nastaje jedna unikatna ogrlica ili može ovako sa biserima da se ukombinuje samo pa da se stavi neko cveće da se ukombinuje sa biserom. Može da bude i čipka, na primer, pa da sačuvate neki svoj omiljeni tako komad garderobe koji možda već nije za noć. Jeste, tako je. Šta je sve neophodno od alata da nastane jedna ogrlica? To mnogo komplikovano. Deluje da jeste. Pa u početku kada nemate iskustva, naravno da jeste, ali ja baš imam ljubav prema nakitu i obzirom na to brzo sam naučila to da radim i jednostavno ideja je najbitnija, naravno inspiracija kako kad nekada prosto imam inspiracije da mogu da napravim 10 privezaka, a nekada ne mogu ni jedan, prosto do toga najviše, a i naravno ručni rad zahteva i odmora. Meni je ovo hobi, tako da to mene ujedino i odmara. Tako da nastaje iz ljubavi čiste prema nakitu. Sad kaži nam, ukoliko dođe do neke greške, ukoliko shvatiš da je nešto pogrešno, kako ispraviti? Pa prvo sačekam, saberem se da vidim da sam pogrešila. Nekad umem i da nacrtam ogrlicu, pa da je sa nacrta pravim. I ako vidim da sam pogrešila, pa ponovo sve to rastavim, uzimam novu ovu žicu, sastavljam sa stoperima i ponovo sve iz početka radim sa nacrta. I pazim, naravno, bibam da li sam dobro odradila svaki deo i onda izmerim. Naravno, nije mi lenjir trenutno tu, ali i na lenjir stavim i gledam da li sam dobro uradila precizno kao što sam nacrtala. Što bi se rekla, sav školski pribor i pribor od očeva, muževa i ostalo. Tako je, ovo je tatin alat koji sada trenutno je moj. Naravno, bez njega ne mogu ništa sa ovim sečom, sa ovim sklapam, nekad i s ovim. Zavisi od ogrlice, zavisi šta radim, sa kojim materijalom. Gde pronalaziš inspiraciju i hajde možda približi nekome koga je ovo sad zainteresovalo, gde da se upozna sa epoksi smolom i kako da sam možda kreira ovaj način? Pa možda pogleda na YouTube-u, uvek ima neko ko izbacuje kako radi, kako slika. Epoksidnu smolu može da nađe u svakom repromaterijalu.
Inspiracija meni lično je sve. Kada izađem u šetnju, ja dođem kući sa puna inspiracije i onda ne znam šta ću pre i šta bih pre. I podržavam svakog ko ima inspiraciju, treba da radi to. Epoksi smola u suštini providna, ali može da bude i da se... Ne mora da bude. Ne mora da bude. Postoji toneri koji trenutno nisu ovde. Ali, na primjer, ubaci se, kada u procesu mućenja smole, ubacite nekoliko kapi tonera i onda izlivate tako s tim. Kao, na primjer, ovo ili ima ovaj ovdje isto plavi sa pužićem. Ovaj, u njega sam ubacila boju. Plavu boju. Tako, u njega sam ubacila plavu boju i stavila pužića i sedefa pravog. I tako da je on nastao u boji. Može crvena, bilo koja. Stavite svoju omiljenu boju. Otkrinam, gde pronalaziš leptire? U bašti. Tako je. Oni stoje samo tako na cveću, pošto vidjeli ste moju baštu, prepuna je cveća i oni tako stoje na cveću i onda ih ja uzmem tako gotove. Budu samo krilca u suštini, ne ostane tu ništa i onda ta krilca iskoristim tako da i onda sačuvam tu lepotu da bude, eto, kao privezak. Može da bude jedan jako lep detalj na ženi. Za svaki outfit, što bi se reklo. Koliko je strpljenja, vremena smo rekli otprilike, a koliko je strpljenja potrebno s obzirom na to da zaista deluje da je sve žargonski rečeno pipavo? Pa dosta strpljenja. Mm-hmm. Dosta strpljenja. Opet naglašavam da je sve to kroz ljubav. Mm-hmm. Ako neko ne voli to da radi, onda njemu treba mnogo, mnogo više strpljenja. A meni je onako to neka... uživancija. Ja prosto uživam dok to radim i strpljenje mi ne majka mi strpljenja. Prosto sam nekad u stanju celu noć da to radim i da ustanem onako friška kao da sam spavala celu noć ako negde zapne. Hvala puno. Nadamo se da smo preneli neke korisne savete kada je reč o epoksi smoli i ovakvom unikatnom nakitu za nekoga ko želi da se zainteresuje. Ono što možemo da kažemo jeste da transparentnost epoksi smole u suštini čini ovaj nakit još unikatnijim, lepšim i specifičnijim, a može da svačiji izgled upotpuni za bilo koju priliku, da li dnevnu ili večernju. Toliko od nas za ovo jutro.